Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli u emisiju, a sad malo mi. Poštovanje s moje strane, jako se radujem što vas ima u tolikom broju, tako kažu piplometri, mi se tome radujemo, navijamo za to, a kažu, kaže štampa, kaže najbolja reklama od usta do usta, da je koncert Lepe Lukić u MTS dvorani prošao fenomenalno. Naša kraljica folk muzike je obeležila 50 godina. Ne, 56 godina. 56 godina veličanstvene karijere, to je najmanje što mogu da kažem. Lepini putići, tako je bio naziv koncerta, uz pratnju orkestra Miše Mijatovića. Evo sad gledamo malo i fotografije odatle dok Dragane i ja ćaskamo, ali pošto smo mi, već to pričamo uvek, to nam je uvod, muzička emisija, ajmo mi da krenemo, Dragana, od početka. Jeste, pronašli smo na Lepinom YouTube kanalu pesmu koja je 1971. godine naravno snimljena u studiju televizije Beograd i zove se Ne pitaj me majko moja mila. Pa ajmo da vidimo kako je to Lepa krenula. Moja majko mila, što sam s dragim na igranci bila. Na igranci veliko brelu, preko brega u susednom selu. Vremena su prošla stara i sa njima običaji. Ne kriju se više na noć kao nekad osjećaji. Ne kriju se više na noć kao nekad osjećaji. Sama, šta bi s tobom kraj moga dragana? Ovi momci više se ne stide da poljube ka starije vide. Vremena su prošla stara i sa njima običaji. Kao nekad osjećaji. Ne kriju se više na noć, kao nekad osjećaji. Dok šetamo po ljubime samo, od toga se ne umire nano. Lepo njemu, a lepo i meni, bit će tako možda do jeseni. Ako želiš da ti zeta nađe, moram češće sama da izađe. Vremena su prošla stara i sa njima običaji. Ne kriju se više na noć kao nekad osjećaji. Ne kriju se više na noć kao nekad.
Sjajno je ovo bilo. 71. Tad sam se 71. rodila. Ako nisi zaboravila, tad sam se rodila, ali ja sam imala i tu čast, mogu reći slobodno i privilegiju, da sa Lepom radim intervju u formi intervjua jedan na jedan. Radili smo emisiju iz profila u kojoj ona govorila o svom životu. I ajmo sada da pogledamo segment tog, delić tog razgovora i mislim da će vam biti jako zanimljivo. Tamo da se nastavimo na ovu 71. Tako je. Pričali ste o tome, ali eto, hvala bih i da spomenemo u i ovoj emisiji, poznanstvo sa Silvanom Armenulić. Vas dve ste bile tada... Pa nema poznanstvo, to je preko Beogradske estrade. Smo putovali... Vas dve ste bile kao rivalke, najpopularnije pevačice. Mi smo bile rivalke, bile smo u jednoj, recimo, grupi. U godinu dana po tri pevača, samo oni idu na turneju. Ko bude u grupi? Bili smo Silvana, ja i Ismet Krcić. Nas dve smo bile rivalke. Neko je za mene bio, neko za nju. I mi smo se lepo slagale, mi tu ništa, Osvane nešto piše. Sama znaš, novinari, kako stave naslov neki koji nema veze sa nama. Lepa rekla za Silvanu ovo. Silvana je rekla za Lepo, mi se ujutro čujemo telefon i krstimo se i čudimo se šta je napisano, a mi to ništa nismo rekle. I nama je to odgovaralo. Čim nema konkurencije, to nije interesantno. Da, da. I pre sam... Na vreme ste shvatili šta je show business. Jeste, i onda pre sam... samo njenu smrt, dogovorimo se mi da pravimo koncerte po stadionima, što nas briga, da uzmemo pare, pa sad neko nek navija za mene, neko, to će biti interesantno, bit će puni stadioni, pošto smo rivalke, pišu ovo, ono za nas, ajde da napravimo. I mi se složimo i plakate su njene bile kod mene kući. Tad je Vlada Perović, sam bila sa njim i on je bio menadžer i on je taman to teo da... reklamire da to što smo smislili na stadione da pevamo. Prvi put u karijeri ja se uspavam. Trebala sam da budem na istom koncertu kad je ona to veče poginula. Uspavam se, ali majka me budila i da kaže vreme je već da idem. Ja sam trebala s njom da idem i s njom bi se vratila pošto su muškarci gledali značajnu utakmicu. Mene ne interesuje, ja bi se s njom vratila. Jer sam mi već u dogovoru da pravimo te koncerte. I ja se uspavim, majka kaže, ajde, treba da ideš. Ma kaže, ma neću ni da idem. Neću ni da idem, već je sad kasno dok se ja spremim. A drugo rekao, nije mi važno mnogo, pevaju su pesme samo u grožđu. A ne ove što sam ja snimila na ploču. Neću, rekao, ni da idem. I dolaze u 2 sata noću, kucaju mi na vrata novinari da naprave intervju, šta se dešavalo tamo, da li se pilo, šta je, da ja za prve one jutarnje one vesti, da ja dam intervju, pošto sam rivalka sa njom. Ja kažem, kome je u to? Imala sam prozorčić jedan tako staklen, a ne probojen. Ja kažem, ko ste vi? Ja mislim, došlo neko me opljačka. Kažem, ko ste vi da vam ja otvaram u 2 sata noći? Kažem, mi sam novinar, lepa, pa pravili ste intervju sa mnom, ja sam taj i taj, i pokaže mi na prozor onu novinarsku. Ovo je bilo sjajno, uostalom kao što su bili i svi razgovori koje si radila. I ja ne mogu nikada da ne iskoristim priliku, bez obzira što je ova emisija posvećena Lepoj Lukić, da ti ne odam priznanje na sjajnu autorsku emisiju za koju jedva čekam da se ponovo vrati i apsolutno zaslužuje prostor na našim ekranima zato što si imala priliku da ugostiš ljude i otvorili su ti se ljudi i ispričali ti svoje živote i ono što nikada nikome nisu govorili. A to govori o tebi, o tvojoj karijeri i onome koliko te poštuju. Samo jedna mala digresija. Ovako izgleda kada sa najboljom drugaricom radite emisiju. Ne. Ovako izgleda kada ste objektivni i kada kažete ono što jeste, uostalom, to i vi znate. Kada smo se Vesna i ja odlučile za ovu emisiju da posvetimo Lepoj Lukić, shvatile smo da je 2 sata za jednu karijeru koja traje više od 55 godina zaista malo. Ali smo nekako pokušali da sublimiramo sve ono što se dešavalo u njenoj karijeri, naravno kroz muziku, ali pre svega i na nešto da vas podsjetimo što je vezano za Lepoj Lukić.
lepo. Vi znate da je ona rođena u Miločaju i da je vrlo često govorila o tome, da je posvećivala pesme, da je bila zvezda tadašnje zemlje bez koje se nije mogao zamisliti. Niti festival, niti turneje, niti nastupi. Pevala je od malena, a da podsjetimo da je rođena kao Lepava Mušović i to 16. januara 1940. godine, kao što rekao, u selu Miločaju. Ostala je bez oca kada je imala, nažalost, samo 2 godine i znamo koliko je bila vezana za svoju majku i negde u nekim svojim intervjuima je uvek govorila da njena najveća sreća je to što je njena majka bila zaista dugo sa njom i što je bila dugovečna. I zaista jeste. A sada ćemo napraviti jednu kratku pauzu, muzičku pauzu, pa ćemo čuti pesmu U sokaku, Komšija mi zrele šljive bira. Emisija je bila grand show, a lepa je ovaj playback izvodila upravo na našoj velikoj sceni u Studiju 1. U sokaku komšija mi jutro šljive bira, pa mi nudi najzrelije i stalno me jedna od Lepinih legendarnih pesama i kada su ljudi govorili o Lepoj, oni su uvek govorili da prosto taj neki poseban triler koji Lepa ima, tu milinu u glasu koju ona posjeduje, da je to nešto jedinstveno i zato su godinama pričali o tome da li ona ima naslednicu, da bi u jednom trenutku ona sve to prekinula i rekla, mislim, da zaista njoj naslednica ni nije potrebna. Ona je jedinstvena i neka svaka ptica peva svojim glasom, u ostalom kako se i kaže. Idemo dalje, je li tako, sa muzikom? Tako je. Muzička emisija, mnogo pesama je Lepa Lukić otpevala, mnogo pesama koje vi volite. Dragane, ja smo pokušale da to sve sublimiramo u sat i po, ne znam koliko nam je uspelo. Izvini, ali mnogo mi je žao, numera sa koncerta Lepe Lukić. Slušamo. Već
ko da sanjam pa me to probudi, a onda čujem tvoje tiho zdravo, ko da sanjam pa me to probudi. Hvala ti mama što si tu, što shvatio si mene, ja sve do jutra. Prijatno je kada nisi sam, ti si ovdje bez traga sutra, pored mene bit će svoj bolja. Ti si ovdje bez traga sutra, pored mene bit će svoj bolja. Hvala vam mnogo što si tu, ja sve bi da, da mogu da ste pokraj mene. Ali izvinite, mnogo mi je žao. Publika je imala zaista priliku da uživa u njenim sjajnim koncertima i negde hoću da kažem da ovaj koncert koji je nedavno bio održan i gde je Lepa sa svojim gostima i orkestrom Miše Mijatovića poklonila beogradskoj publici najlepše pesme, ona je u stvari na neki način, ne na neki način, nego Lepa je rekla da je ovo njen oproštajni koncert od beogradske publike i da je upravo htela da u MTS dvorani, nekadašnjem domu sindikata, napravi koncert zato što je tu karijeru počela, tu je osvojila mnoge nagrade, mnoga priznanja, osvojila vaša srca, mnogo puta uživo pevala i htela je da na neki način i njen oprošteni koncert upravo tu bude. Tako je, pesma Od izvora dva putiće je nekako pesma po kojoj je Lepa i tako prepoznatljiva je. I ne postoji čovek u regionu kome kažete Od izvora dva putića, a da on ne zna o kome se radi. Vrlo je zanimljiv i način na koji se taj spot snimao Dragana. To se snimalo u Parizu 1970. godine i to za novu godinu. Lepa Lukić je šetala ispred Eiffelove kule i time je postala nekako predvodnica tih tadašnjih za te godine modernih spotova. Pa hajmo da pogledamo i da slušamo Od izvora dva putića. Thank you.
Više decenijskoj karijeri su se ređali hitovi i nekako ćemo, evo sada se na kratko samo podsjetiti, pesama koje upravo karakterišu Lepu i za koje kažu da je samo ona mogla na jedan takav način da ih otpeva. Inače, sa Petrom Tanasijevićem, kompozitorom, je sarađivala i najviše je volela da sarađuje sa njim i on je autor njenih pesama koje su zaista obeležile njenu karijeru, kao što su Ne živi se hiljadu godina, Opančići na Kljunčiće, Što kapio nisi sinoć zatvorio, Ne pitaj me, Oj meseče zvezdo sjajna, Ljudi ko zna leka srcu mome, Čaj za dvoje, to je radio Miša Marković, da, bravo, Srce moje violina i tako dalje, i tako dalje. Sve hit do hita. Tako je. Kasnije u ovdašnjem vremenu, ne samo i ranije, snimila je mnogo dueta. Nećemo zaboraviti duet Šaralice, Varalice sa legendarnim Tozovcem, zatim sa, nažalost, takođe preminulim i pokojnim Zoranom Kalazićem, Reci šta ti fali, i sa mladom Radom Manojlović, Glavu gore mala. Pa možemo da... Sva ta tri dueta ćemo sada zajedno da pogledamo i da uživamo. Jer vredi. Kad me vidiš na saboru,
šarajna, plaću i mi ponucima. Šaralice, varalice, ja ću doći u Užice, šara kao pleve ima, brojat ćeš i poljubcima. Šara kao pleve ima, brojat ćeš i poljubcima. Thank you.
četiri sam zida, nigde ne izlazim. A i gde bih sama, a i gde bih sama ja. Glavu gore mala, ustaj što si pala. Nisi valjda luda, takvih ima svuda. To ti kaže lepa. Glavu gore mala, ustaj što si pala. Nisi valjda luda, takvih ima svuda. Nemoj da si kraj očiju slepa. Jedan prođe, drugi dođe. To ti kaže lepa. Kaže lepa, od njega ni glasa, a godine lete, nije suđen bio, čuvaj srce dete, nije jedno na glavi, nije zlata kruna, a žensko je srce tanko, tanko kao struna. Ovo su bili sjajni dueti koje smo imali priliku da vidimo u našim emisijama, u emisijama Grand Produkcije, ali postojala je jedna rubrika, ti se naravno Vesna toga sećaš, to su bili Grand Dueli. Imali smo priliku da dve velike zvezde vidimo na Grandovoj sceni, Lepu Brenu i Lepu Lukić. Pevale su jedna drugoj, ali pevale su, Lepa je pevala Brenine pesme, a Brena je pevala Lepine pesme. Kako je to izgledalo, pogledajte sada. Okrećeš mi leđa i odlaziš, u meni čak ni druga ne vidiš. I ništa mi ne vredi da pokušam, jer hladiš se lagano, predosećam. A ja bi srce mogla poklanjati svima, koliko u meni još ljubav ima. Ti zato srce predaješ, a ja bi srce mogla poklanjati svima, koliko u meni još ljubav ima.
zato ne haješ i drugoj srce predaješ. Sve do zadnjeg dana ja ljubih te, a protiv svoje volje izgubih te. I ništa mi ne vredi da pokušam, jer hladiš se lagano predosećam. A ja bih srce mogla poklenjati svima, toliko u meni još ljubav ima. A ti zato ne haješ i drugoj srce predaješ. A ja bih srce mogla poklenjati svima, toliko u meni još ljubav ima. A ti zato ne haješ i drugoj srce predaješ. Oj, me seče zve znače. Dragi, dragi, oči moje divne, od života tebe više volim. Ako neka do rastanka dođe, pomozi mi tugu da prebolim. Varaš me, dva ti oka tvoja, a tek smo se zavoleli, ljubavi moja. Varaš me, dva ti oka tvoja, a tek smo se zavoleli, ljubavi moja. Neka se ugasi, čemu bi se ja nadala, dragi, samo tvoja ljubav mene krasi. Varaš me, dva ti oka tvoja, a tek smo se zavoleli, ljubavi moja. Varaš me, dva ti oka tvoja, a tek smo se zavolili, ljubavi moja.
čačak, šuma diski rock and roll, to je život moj i tvoj, oj mora moj. Čačak, čačak, šuma diski rock and roll, to je život moj i tvoj, oj mora moj. Grdi mene, dilber moj, što ja ne znam rock and roll. Hoće rock, a ja jok, volim samo čačak. Hoće rock, a ja jok, volim samo čačak. Čačak, čačak, šuma diski rock and roll, to je život moj i tvoj, oj mora moj. Čačak, čačak, šuma diski rock and roll, to je život moj i tvoj, oj mora moj. Igra kolo sve u šest, mog draga na vata bez. Mani rock, može cmok, ako igraš čačak. Mani rock, može cmok, ako igraš čačak. Čačak, čačak, šumarinski rock and roll, to je život moj i tvoj, oj mora voj. Čačak, čačak, šumarinski rock and roll, to je život moj i tvoj, oj mora voj. Šumadinsko, da budemo blisko, blisko, harmonika svira disko. Mile voli disko, disko, a ja kolo šumadinsko, da budemo blisko, blisko, harmonika svira disko. O moj mile, budi drug, zaboravi disko klub, pa me vodi luče belo, koji do sad na poselo, koji do sad na poselo. Mile voli disko,
budemo blisko, blisko, harmonika svira disko. Mile voli disko, disko, a ja kolo šumadinsko, da budemo blisko, blisko, harmonika svira disko. Sjajno je ovo bilo što govori o tome kakve smo mi sve serijale, Grand Show, Grand Parada, San letnje noći, Pinkovih tih muzičkih emisija napravili i sjajno je što imamo i tako bogatu arhivu. Ali Lepa Lukić, poznata kao šaljivđija i kao neko ko voli da priča viceve, nije odolela da se ne pojavi i u filmovima, je li tako, Dragana? Jest. 1972. i Bog stvori kafansku pevačicu u režiji Jovana Živanovića. Po mnogim kritičarima kažu da je tu verno odglumila i pevačicu i pokazala se kao prava glumica i to nije jedini film u kom je glumila. Gledamo fotografije iz raznih filmova, iz raznih perioda njenih života. E sad, kada pričamo o pesmi Varaš me, varaš me, koju je otpevala ovde u našoj emisiji koju ćemo pogledati, nekako je došao trenutak da možda popričamo malo i o njenom privatnom životu, ako se slažeš. Može. Ali prvo da čujemo pesmu. Hajde. Se zavolili ljubavi moja. Varaš me, varaš me, patioka tvoja, a tek smo se zavolili ljubavi moja. Bravo, Radiša. E,
Neda, jako bogata biografija, što karijerno, što privatno. Njen klub obožavalaca po tome također bila jedna od vodećih je osnovan avgusta 1970. godine u Ečki. Pesme koje pevar govore o selu, starim crskim običajima, stadima ovaca, čobanima, duhu prošlih vremena. I tako iz sela došla u grad Beograd, lepa, zgodna, vitka i visoka. S 1977. godine Lepa se udala za čuvenog Vladimira Vladu Perovića, estradnog menadžera, sa kojim je živela 7 godina. U braku sa trećim mužem Milanom Milanovićem, bilo je 2000. godine, do njegove smrti 2019. godine. Nekako u to vreme je bila zadovoljna, jel tako? Tako je, životom, tako je, apsolutno. Pa je RTS voleo da je čuje i da ima te neke čuvene trajne snimke koji su ostali u Radio Beogradu, na RTS-u i uopšte u našoj kulturnoj baštini. I nedavno, pre par godina, kada je Televizija Beograd išla u susret 60-godišnjici postojanja, među 60 najlepših pesama se našlo nekoliko pesama Lepe Lukić i ona ih je uživo izvela sa orkestrom, velikim orkestrom Radio Televizije Beograd i čini mi se da je jedna od tih pesama upravo bila i pesma Čaj za dvoje. Tako je i priča od meseče Zvezdo sjajna, Čaj za dvoje. Sve je to ona pevala, ali nećemo gledati sada snimak sa Tako je, nego iz nastupa sa naših emisija. Sa naših emisija. Ajmo da uživamo. Meseče zvezdo sjajna, čežnjo moja zavičajna, da li još svetiš istim sjajem i nad mojim krajem? Da li još svetiš istim sjajem i nad mojim krajem? Svako veče duša plače, misli lete tamo, gde ostaše snovi mnogi, dani moji bosonogi, što mi živo znače. Gde ostaše snovi mnogi, dani moji bosonogi, što mi živo znače. Pomozi mi tugu da prebolim.
naša. Po snegu škripe,
čaj za dvoje. Sećanje budi na prošle dane, na ljubav od ljudi, ostaće samo moje i tvoje. Sećanje, sećanje na čaj za dvoje. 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 Lepa je imala svoj, kao što znate, sjajan koncert ovde u Beogradu, ali svojih 55 godina karijere je obeležila 17. novembra 2016. godine velikim koncertom u centru Sava. Centar Sava je bio naravno prepun. Ova fotografija koju upravo sve vreme i vidite je sa tog velikog lepinog jubilarnog koncerta koji je obeležio njen jubilej. Imali smo priliku da čujemo tada uz pratnju orkestra Aleksandra Sofronijevića pesmu Ne živi se hiljadu godina. I kažu da je to jedna od omiljenih Lepinih pesama, pa hajde da je čujemo. Rekli smo da je ovo jedna od omiljenih njenih pesama. Zapravo, što god je lepa snimala i pevala, naišlo je na veliko oduševljenje i poštovanje svih ljudi koji prate, vole i cene folk muziku. Na kraju krajeva i ljudi koji ne slušaju folk muziku, niko nije mogao da joj ne oda priznanje na način na koji je pevala. Ono što je posebno važno kada je reč o njenom životu je njen odnos prema majici, što smo spomenuli, Dragana. Jeste. I upravo u emisiji o kojoj smo pričali iz profila je ona pričala koliko je volela svoju majku, naravno kao i svi mi, ali njih dve su imale jedan poseban odnos, pa da pred krajem ove emisije pogledamo i to.
Mamu ste iz sela doveli da živi sa vama, ne, tako? Ne, nije ona odmah živjela, nije ona ne živjela sa mnom uopšte, dok nije ono već bila pri kraju kad je ono... Aha, znači poslednjih godina. Nije, ja sam mislila da ste i ne, na, ne, na ne, početku... Ne, nije ona htjela živa da ide u Beograd. Ali vi ste vrlo brzo pomogli joj tamo, renovirali kuću. Ma ne renovirali, napravili drugu kuću. I onda je mami u stvari bio lep i lagodan život i u selu, tako? Jeste, jeste bio lagodan život, nije htjela da ide. Ja nije bilo... Jedno 18 godina sam je vodila stalno na more. Nije ona nikako htjela da dođe u Beograd da živi. Ali ja sam ju dosta priuštila, napravila sam ju i kuću i no sve. Moja majka ništa nije trpela, ali nije mogla ona da ne radi. Ja sam je molila da ona nigde ne pomaže nikom. Neću, kaže, zašto? Mi imamo 2 hektara zemlje obradljive. Kaže, ja pomognem njima, oni meni pomognu. Mi se tako slažemo i pevamo na tim komišanjima, na kopanju, pevamo. Kaže, meni to zadovoljstvo. Ne mogu dobro, pa to je negde njoj produžilo možda život. Ja ne to mogu u selu samo da sedim i tako. Tako da, kad je htjela kravu, ja sam joj kupila kravu, da ima sira, da ima mleka, volela je da ima. I to, posle kad nije više mogla, onda sam je ja uzela kod mene. Da, a recite mi, u vreme velike, ogromne popularnosti, vi ste sada već legenda, ali onaj početak od Izvora dva potića, pa kad ste odlazili u svoje selo, kako su vas tamo dočekivali vaši? Ma pa kako, jer ja sam uvek bila ista kad sam bila u Miločeju, jer ja nisam htjela da podcenjujem moje komšije, moje seljake u Miločeju, da sad ja, do juče sam bila tu sa njima, odjednom ja sad se pravim važna. I to je meni prirodno kod mene, to mene niko nije mogao da nauči ako ja to nema, ako to ne čuči u meni. Tako da su svi radovali kad mi majka nije kuća, ako ja iznenada dođem, oni svi, ne znam ko će preda me pozove na ručak ili ako treba da prespavam i tako. Evo, čuli smo i videli kako je lepa govorila o svojoj majici u Vesninoj emisiji Iz profila, a mi smo se evo polako približili kraju. Vesna i ja smo, to smo i na početku rekli, ali ipak moramo da napomenemo. Zaista u ovoj emisiji samo htjeli da imamo jedan blagi osvrt na jednu bogatu, nada se zaista bogatu, izuzetnu karijeru kakvu je imala i kakvu još uvijek ima Lepa Lukić. Ne može naravno u ovih sat i po dva vremena da stane sve ono što smo mi želeli da kažemo o njoj, ali na neki način smo joj odali poštovanje za pre svega višedecenijsku saradnju ovde u Grand produkciji i negde ćemo ovu emisiju upravo završiti u duhu onoga što je pričala u tvojoj emisiji. Znamo tu povezanost koju je Lepa imala sa svojom majkom i postoji jedna pesma koja se zove Balada o majci i spot koji je Lepa upravo posvetila svoje majci. Ja ću vas još jednom podsjetiti da nas gledate i u repriznim terminima, da slušate sve ono što smo vam Dragana i ja pripremile. Naravno, Dragana YouTube kanala, tako sad, je, malo sad malo mi. I ono što smo najavili, imat ćemo još ovakvih specijalnih emisija. Naš direktor Saša Popović u decembru mesecu obeležava 50 godina karijere. Imat ćemo čak emisiju iz dva dela, jedna tako će biti je ovakva, dokumentarnog sadržaja, a jedna će biti, gospodin Popović će biti sa nama na sceni, kada ćemo mu ispunjavati muzičke želje, pa ćete vidjeti šta Saša Popović voli da sluša. Prijatno. Ali o tom potom. O tom tako potom. Je. Idemo na našu špicu, na baladu o majci i vidimo se sledećeg utorka. Laku noć i prijatno. Laku noć. Oh,
sam tužna, pita te. Ne, nisam imao sećanje. Iako je nema, ceo život me najči na ruka miluje. Iako je nema, ceo život me majčina ruka.